je vis avec Uvizu à Sadani, Dragoi. Donc j'ai que moment pour Guinessia, Dimitri Čokić, Dimitri Čokić, Dimitri Čokić! Dimitri Čokić, 3-2 без lidhja! Në minutën e 3-10, në minutën e 93, Dimitri Čokić! Poštovani gledalci portala Mladinovac uživo, sportski pozdrav. Protekle nedelje u fokusu sportskih dešavanja u Srbiji svakako je bio duel kvalifikacije za Ligu šampiona odigran u Tirani između albanskog šampiona Tirani i Beogradske Crvene zvezde. Srpski šampion plasirao se u dalju rundu takmičenja, mora se priznati i spletom srećnih okolnosti, ali ovo je povod malo da porazgovaramo i o albanskom futbalu. Moje sugrađanin je jedan od okosnica budućeg prvoligaša ekipe Beskeldija, ali on će reći to kako i jeste pravi naziv, tim koji se plasirao ove godine u prvu ligu Albanije, Dimitrije Čokić, bivši futbaler OFK Mladenovca. Prvo, čestitke za plasman u albansku elitu. Hvala, hvala puno. Naziv kluba je Beskeldija. Beskeldija, malo je teško da se izgovori, ali... Da kažemo, to je iz grada Lježa, ali tako? Iz grada Lježa, tako je. Hajde, da vratimo malo filmu nazad, posle odlaska iz Mladenovca, rekao bih, iznenađujući uspeh, s obzirom da ste uspeli da se plasirate i to koliko je meni poznato kroz nokaut sistem. Tako je, upravo ste, otišao sam iz Mladenovca da napredujem, otišli smo dole u Albaniju, u Beskeldiju, odveo me Milan Đorđević, kao što i znate. On je bi samo i domaćin na neki način. On je tamo i domaćin, tako je. Borili smo se cele godine za ulazak u Superligu. Bili smo drugi na tabeli, išli smo u taj play-off. Imali smo prvo polufinale sa drugom grupom. Tu smo izbacili ekipu Pogradeca i otišli smo u finale sa Vlaznijom. Ono što sam ja uspeo da vidim... Ti si bio strelac tog pobedonosnog pogotka, čini mi se negde tamo u samoj završnici. Tako je, tako je. U 93. minutu sam postigao gol za prolazak. Jednostavno, bilo je nevjerovatno. Poslednja to mi snage, ali sam uspeo. S obzirom da živimo u ovom vremenu pandemije, utakmica odigrana bez prisustva publike, ali pretpostavljam da je bilo veliko slavlje i u gradu i među pristalicama. Naravno, naravno, kada smo se vratili u grad, bilo je veliko slavlje, nije se igralo sa publikom, jednostavno, tako je, nema šta. Jednostavno, ceo svet je u krizi zbog te pandemije, zadesila nas je šta se radi. Ja moram da priznam, s obzirom da smo kolega Milenković i ja imali prilike da obiđemo Albaniju i Tiranu, da postoje neke predrasude i verujem da i vi imate takav utisak. Koliko sam video, Milan Zmija Đorđević često se pojavljuje i u albanskoj štampi i na televiziji daje izjave, vidim da govori odlično albanski, verujem da ti i pomogu u tome. Da, pomogao mi je dosta, nema šta, on je dole, kao što ste rekli, kao domaćin. Jednostavno tamo ide i on na televiziju da intervjuje sve, jednostavno ljudi dole nema nikakvih problema, ljudi nas poštuju, cene nas, gostoprimstvo je neverovatno. Znači, stvarno, nemam nikakvu zamerku, niti bilo kakav problem. U poslednje vreme više igrača koji odlaze u Albaniju i Srbije, koliko mi je poznato, imali smo duše mi Mladenovčani i imali smo našeg Brkića jedno vreme proveo u Albaniji, on je čak igrao i utakmicu kvalifikacije, čini mi se za kupu UEFA, ali evo, vi ste tamo, ima i drugih momaka iz Srbije i pretpostavljam, sve to prolazi u najboljem. Da, sve je okej, nema šta, kao što sam rekao, nemamo nikakav problem, nema veze što smo Srbi ili šta smo da smo, jednostavno ljudi su sasvim normalni, sasvim korektni, jednostavno sve u normali nekoj. Pretpostavljam i vas čeka jedna od utakmica na Omera Albanija, ovom velelepnom sportskom objektu. Mi smo imali prilike da ga vidimo dok je bio u fazi izgradnje. Šta vas očekuje u premier ligi, prvoj ligi? Nadam se da ćemo odigrati neku utakmicu na Air Albaniji. Mnogo je dobar stadion, lepo je urađen. Vidjet ćemo, trebamo da vidimo ekipe kako su se razvile, kakva je Superliga. Igrali smo dosta protiv Superlige, pružili smo dobre partije, ali opet svaka utakmica je posebna za sebe. Moramo ovo da ti pitam, sad on ne vide i ne čuje albanski novinari. Ima li interesovanje možda za prelazak u neki veći klub? Pa nadam se, to ću da prepustim menadžeru Đorđeviću.
ali nadam se da će biti, nadam se da će biti uskoro. Pogotovo posle ovog pobedonosnog pogotka, pogotka odnosno koji je trasirao put. Naravno, Moram da iskoristim i ovaj razgovor da te priupitam i to, provlačilo se i kroz društvene mreže, ove društvene mreže grupe lokalnog karaktera, tu smo gde smo, ja ti imam običaj tako da kažem, i gde jesmo u našoj sredini, o nekoj uplatnici, o uzimanju novca, čini mi se da se to politizovalo, da je u priči bio i Goran Spasojević, član veća zadužen za sport. Da, upućen sam u to. Da čujemo iz prve ruke, što je najbolje mislim. Jednostavno, to je neko hteo da zloupotrebi. Evo, ja sam uplatio, možete da pogledate, da sam uplatio pare na klub. Jednostavno, to je možda neko hteo da zloupotrebi. Ja ne znam, nisam siguran. Želim da se izvinim Goranu Spasojeviću. Jednostavno, evo, tu je priznanje. To je bilo posle tog odlaska? Posle odlaska. Jednostavno, ono. Dobio sam tu informaciju šta je, kako je, šta se dešava i evo, sad kad sam se vratio, uzeo sam to da sredim, uplatio sam pare i... Znači, nikakvi tu prebacivanja novca... Ne, nikakvi, ništa, znači, nema to, zna se kako se uplaćuju pare na račun kluba, za nadam se dalji razvoj naše dece, buduće generacije koje dolaze, da naprave nešto i oni. Pratiš, pretpostavljam, ove naše izveštaje, tako da kažem, iz Mladenovca šta se dešava i ovako, kako ti se čini kako napreduje? Juče su izgubile i doduše ni ja nisam bio na toj utakmici. Pa, jednostavno, kao što sam rekao, svaka utakmica je za sebe nezgodna. Nadam se da će da se izdignu, jednostavno mora da se da svoj maksimum, da ipak u Mladenovcu je uvek bio kolektiv, to su naši igrači, mora da se da maksimum i da se izvuče što je bolje moguće. Reci mi, Milan Zmija Đorđević će u fudbalsku penziju ili ostaje u Albaniji? Mi često pustimo poruku da nam prevede šta je rekao na albanskoj televiziji. Pa nisam siguran. Na njemu je da odluči sad. Mislim da može još možda neku godinu da odigra. Reci mi, ali ima još neki internacionalac u ekipi u kojoj igrate, nekih igrača sa strane ili su Albanci plus vas bojice? Albanci... Plus, još jedan je momak tu sa nama, Đorđe Vukašinović, on je iz Beograda. Bili su dva igrača iz Gane, ali su oni otišli. Tako da ima, dolaze i prolaze igrači i internacionalci, nema šta. Hvala ti što si govorio za portal Mladenovac uživo. Evo, mi ćemo da izvežbamo, znači, Beselidhja. Tako je, dobro sam pogodio. Iz mesta Ljež, novi prvak albanskog šampionata. Dimitrije Čokić i Milan Zmija Đorđević, okosnice ovog kluba, pa da se radujemo vašim uspehima. Nadam se. Hvala. Poštovani gledaoci, pratite i dalje portal Mladenovac uživo.